reči. Ja vam čestitam od srca ovaj jubilej i verujem da ćemo se još dugo, dugo družiti, s obzirom na to da Subotica zaista može da se ponosi što ima jedan ansambl sa ovakvom tradicijom. Oni su zaista zaslužili svaki vaš aplauz i svaku vašu podršku. Drago mi je što ih ovako podržavate slobodno. Mame svojim dobrim raspoloženjem, mame dobrim pesmama i onime, kao što sam rekla, što izlazi iz srca. Meni barem, a ja sam sigurna i svima vama, oni koji dugo pamte će se sigurno pronaći u većini ovih reči i prosto osetiti to. Možete se slobodno smeti, možete slobodno aplaudirati, možete slobodno i zaplakati, pošto neke pesme zaista se slušaju sa knedlom u grlu. Ja ću prepustiti scenu sada njima, jer naime, mi smo svi došli upravo zbog njih i zbog slavljenja novog rođendana. Želim vam da svi odete sa divnom uspomenom odavde sa koncerta ansambla Hajo. Samo za vas večeras ansambl Hajo. Evo mene s vama, prijatelji moji, u mom rodnom kraju, gde sam davno bio. Vraćam se da vidim njive i salaše, da obiđem selo, čujem tamburaše. Tu su moji dobri ljudi, tu su moje uspomene, iz detinjstva sretni dani, u srcu su zapisani. Prolazim kroz selo, sjećanja se bude, mnogi moji dani ostali su ovde. Prilaze mi ljudi ostarenih lica, al velikog srca ko ova ravnica. Tu su moji dobri ljudi, tu su moje uspomene, iz detinjstva sretni dani, u srcu su zapisani. Čežnja me je vukla da se opet vratim i da prođem staze kud sam prolazio, da još jednom vidim njive i salaše, da obiđem selo, čujem tamburaše. Tu su moji dobri ljudi, tu su moje uspomene, iz detinjstva sretni dani, u srcu su zapisani. Zbogom ostaj moje selo, iz detinjstva sretni dani, zbogom njive i salaši, zasvirajte
bi se kao prvo zahvalio našoj šarmantnoj voditeljici na uvodnom tekstu i samo da kažem da je ovo pisma za sve ljude koji su ostavili svoj rodni kraj i za sve dobre ljude koje poznajemo ili koje pamtimo.